Poštovani gledalci, dobrodoveče, dobrodošli u nedeljno izdanje emisije Lenija, aktualni razgovori iz oblasti poljoprivrede, poljoprivredne proizvodnje i ulaganja u agrarnim povodom i naši današnji gosti koji će nam pričati o razvoju vinogradarstva, o razvoju vinarstva, svemu onome što nam je strategija razvoja donela, strategija koju je vlada usvojila krajem prošle godine, a strategija koja živi sada svoje prve dane, dakle od 2021. godine pa do 2031. Tim povodom i naši današnji gosti, Đurđica Jojić iz vinarije Mačkov podrum. Đurđice, dobrodošli u ovo nedeljno izdanje emisije Lenija. Hvala, bolje vas našla. I gospodin Rade Adamović iz vinarije Adamović. Rade, dobrodošli. Dobrodošli, bolje vas našla. Kao što sam rekla, dakle, pričali smo o vinu, pričali smo o razvoju vinarstva i vinogradarstva godinama unazad sa vama. Dolazite u emisiju, česti i dragi ste nam gosti. Svaki put čujemo neke novine koje stižu od vas, iz vaših vinarija. A kao što sam rekla, dakle, danas pričamo o strategiji, pričat ćemo o narednih 10 godina, šta je to što je potrebno Srbiji, šta je to što je potrebno vinarstvu, vinarima. Ali pre toga, prokomentarisala bih i godinu koja je sada već iza nas, dakle 2020. godina, ostaće nam upamćena po koronavirusu, je li tako? Pa eto, koliko je zapravo ovaj virus uticao na cijelu priču razvoja vinarstva i vinogradarstva kod nas? Đurđice, hoćemo krenuti od vas. Možemo, pa svakako je izuzetno uticala ta situacija, odnosno uticaj je dvojak. Kada su u pitanju vinograd i vinova loza ne zna za koronu i njoj je potrebna podjednaka nega i pažnja i zahteva rad koji joj se pruža i kao i svakoj drugoj godini. Tako da bez obzira na te okolnosti mi smo morali da se bavimo vinogradom kao i svake druge godine. A domen na koji jeste jako uticala to je svakako prodaja i prihodi jer vino nije proizvod koji je neophodan za svakodnevni život. To je jedno lepo piće koje se konzumira u nekim posebnim trenucima, opuštajući kada idete sa društvom. Dakle, to su sve one prilike koje nismo imali. Samim tim, ugostitelji koji su nam glavni kupci su bili zatvoreni, bile su naše vinarije, one koje imaju taj ugostiteljski segment su bile zatvorene, tako da apsolutno smo svi bili jako pogođeni celom godinom. Da, nadamo se da se neće ponoviti. Rade, kakva je situacija kod vas u vinariji, u restoranu? Prvo bih htio da se zahvalim na tako lepoj najavi. Hvala vama što ste se i ovoga puta odazvali. Naravno, tu smo uvijek za vas. Pa šta da vam kažem, situacija je, kako bih, prosto rekao kako mora. Kako mora, snalazimo se, dovijamo se. Kako je moja koleginica rekla, vinograd ne zna za koronu, on je svoje odradio, godina je sasvim uspešna, tim delom smo zadovoljni, sada dalje, tom prodajom, distribucijom. Sad vam kažem, hajde nekog kao puno, nadamo se da će ova biti bolja, da se ova prošla što se tiče te nekog plasmana distribucije neće ponoviti. Nadamo se, dobro, podrumi su puno spremni, što je do nas uradili smo i krećemo ofanzivno novu 2021. 21. Da, dočekali smo i novu godinu, pretpostavljam da je to bilo malo više posla, je li tako? Pa, jeste nešto malo, ali nije to sad neki period koji može se poredi sa prošlom, svim godinama do sada, da. Tako je, to je, ajde da kažemo, neki 20-30%, nije više, znamo svi da su mere i znamo kakva je bila situacija oko nove godine. Opet nešto se dešavalo, prvo da vam kažem, ni mi se puno nismo zdavali te neki marketing i taj deo posla, poštovali smo jednostavno sve mere kao što ih poštujemo i dalje i
opet kažem, ostalo je, sajno, ostalo je da čekamo neko bolje vreme, evo nadamo se da će tako i krenuti. Dočekali smo da se 2021. pa da će to malo krenuti u nekom drugom boljem smeru. Da, evo, dočekali smo i strategiju, kao što sam rekla na samom početku emisije, dakle, prošle godine vlada je usvojila program razvoja vinarstva i vinogradarstva za period od 2021. do 2031. Prvi put, evo da sada pričamo, ajde da kažem, tako ozbiljno o vinogradarstvu, dakle, da je i država rešila, da je vlada stala iza svega toga. Dakle, rešili smo da ulažemo, rešili smo da razvijamo. Celu ovu priču počela je da broji svoje prve dane, ova strategija od 1. januara, ali tako, 2021. godine. E sad, ono što me zanima, koliko ste zapravo vi upoznati sa celom ovom pričom, koliko je šira javnost obaveštena o tome, vi se bavite ovim poslom već duži niz godina, uspešni ste u tome, dakle, kako ste vi dočekali ovu vez, kako su tekle pripreme, da li ste učestvovali u svemu tome i šta je to što na kraju krajeva možemo i očekivati od svega ovoga. Sad sam puno pitala, ali krenut ćemo ovaj redom. Da, polako, da. Dakle, pre svega dokument se zove program razvoja, nije strategija, postoji zakonski okvir koji definiše te strateške dokumente, dakle, ovo jeste program, napravljen je izuzetak, pa je period za koji važi prošire na 10 godina, ali nije u pitanju strategije, u pitanju program. Program razvoja, da. Ali je svakako jedan sjajan dokument. Ovako nešto smo pre 10 ili 15 godina, da ne pominjemo, da ne pričamo periodu i pre, toga, mogli da. Samo da sanjamo. Svi mi koji smo, koji se bavimo vinogradima i vinima, smo uvek na neki način blago patili, da tako kažem, zato što mi koji smo u tome spoznajemo značaj grane u kojoj se nalazimo i delatnosti, i uvek nas je pogađala nedovoljna pažnja svih institucija i širih narodnih masa, da tako kažem, da, veće publike i tako dalje. Tako da, zaista ovo je jedan sjajan događaj, sjajno što je napravljen taj dokument. Znate kako se kaže, papir trpi sve. Da li će sve to što je tu napisano biti ostvareno, to je već druga stvar i zavisi od niza okolnosti. U našoj zemlji imamo sklonost da donosimo zakone, ali da ih ne primenjujemo ili ne baš sve. Tako da dosta je veliki izazov pred nama i dosta je dugačak put pred nama, ali činjenica da je tako nešto napravljeno, da je napravljeno pre svega istraživanje, vi za bilo kakav planski dokument, za bilo kakvu akciju, prvo morate imati jedno dobro istraživanje, da snimite teren, šta se dešava, da analizirate situaciju. Tako da mi smo bili uključeni u više faze. Bili smo uključeni kao jedna od zvanično registrovanih vinarija, toliko što nam je poslat upitnik od strane konsultantske kuće koja je pravila strategiju. Moram da priznam da sam malo iznenađena brojem vinarija koje su oni iskazali, koje su odgovorile na upitnik, skoro trećina registrovanih vinarija, jer je upitnik poslat u veoma nezgodno vreme, u vreme kampanje i prerade, a bio je veoma kompleksan. Tako da, sjajno je ako je zaista vremena, ako skoro 100 vinarija odgovorilo na sva ta pitanja, to je sjajno i onda to poboljšava kvalitet informacija koje su oni skupili. Zatim mi smo članovi udruženja vinogradara i vinara Srem Fruška Gora, pa kroz aktivnosti koje je udruženje organizovalo, opet udruženje član Saveza vinogradara i vinara Srbije koje je pokrenulo celu jesu, tako da smo na taj način indirektno bili uključeni u smislu da smo mogli da damo svoje neke sugestije i predloge. I uključili smo toliko što smo na kraju dobili taj dokument i evo sada za ovih dana iščitavamo i mislim to je veoma kompleksno štivo da bi se moglo pročitati kao dnevne novine, da zahteva više vremena i udubljivanje i više iščitavanja, tako da evo time se ja bavim ovih dana. Radi se na tome, da popričat ćemo još o tome da čemu radite. Dakle, radi program razvoja vinarstva i vinogradarstva za period od 2021. do 2031. doneto od strane Ministarstva poljoprivrede, konkretno Banoštor, vaša vinarija, restoran. Ogroman projekat, svakako jedna odlična priča, što kaže koleginica, nadamo se najboljem. Po meni možda to neko donosi dodatnu sigurnost, jer ipak je stala država i ostali prdi, ostali organizacije, tako da nekako u nekom smislu imamo neku veću slobodu i sigurnost da krenemo neke nove projekte.
što se tiče možda nekih ukrupnjanja parcela od mehanizacije, od dalje nekih stvari, jer nekako imamo neku dobro zaleđenu koju, evo da kažem, možda i verujemo i koja će da bude tako, ja verujem da hoće, nadam se da hoće i ako to bude tako, kao što je naljen, to će biti jedan ogroman iskorak za nas. Vizija je tu, ona postoje. Vizija je tu i tekako, mi je imamo je sad za dalje, nadamo se da će sve da se ovo sprovede u delu i to će biti ne ogroman iskorak za nas, kao za neki lokal ili regiju, nego ja mislim čak i na nekom, ajde da kažemo, širem nivou, da ćemo možda da se približimo Hrvatskoj, da se približimo Sloveniji, Italiji, možda dakle, i dalje. Zemljama Evropske unije, ili tako? Zemljama Evropske unije, za kojima po kvalitetu sigurno ne zaostaje. Da, znamo koliko su naša vina kvalitetna. Prije nego što nastavimo priču, dakle, o ovom programu razvoja vinarstva, rekli ste da ste učestvovali u tome, davali ste svoje predloge, što kao vinarija, što kroz udruženje koje vas, ili tako, okupilo sve na jedno mjesto. Sa kakvim problemima ste se sve susretali? Dakle, kada govorimo o razvoju vinarstva, kada govorimo o razvoju vinogradarstva, dakle, šta je to što vas je ujedinilo i kako i zašto je došlo uopšte do cele ove priče, zašto je i udruženje pokrenulo priču oko razvoja? To je veoma pitanje koje zahteva veoma kompleksan odgovor. Puno stvari nas tangira, ali ono na što se sve svodi, jedan neki zajednički imenitelj je po meni vinska kultura i nedovoljna potrošnja vina. Dakle, nešto što nedostaje nam. Sve bismo mogli lakše da rešimo kada bi postojala onolika tražnja kolika je ponuda. I kad kažem vinska kultura, ne mislim samo u količini vina koje se konzumira, nego i u načinu na koji posmatramo vina iz Srbije, odnosno koliko se puno piju uvozna vina i vina iz drugih zemalja. U konkretnom operativnom poslovanju puno ima problema, puno izazova, to je, mislim, vrlo kompleksno da tu se tangira i poljoprivredna delatnost i tehnološka delatnost, znači proizvodnja vina i zatim marketinška, distributivna, prodajna delatnost. Znači, vrlo je kompleksno uzgajiti grožđe, prodati vino, tako da u svakom koraku ima, u svakoj fazi ima puno izazova i zato je zato je strategija napravljena, zato se time bavi, ali mislim da zaista se sve svodi na to zašto ne pijemo srpska vina. Da, i kultura ispijanja, ali tako vina koja nas rade. Konkretno kada govorimo dakle, o Banoštoru, kakva je situacija po pitanju dakle, razvoja vinogradarstva, koji su to problemi koje biste vi, ajde da kažemo, stavili na neko prvo mesto? Evo, čuli smo i Đurđicu. Da, pa ja sve opet zavisi od mesta do mesta, od geografskog položaja, od neke mikroklime, od svega. Kod nas je to možda, ajde da kažem, na neki način to neko ukrupnjanje parcela. Gde mi možemo, na primjer, imamo 5-6 parcela na 5-6 različitih lokacija koje zahteva 5-6, možda ne 5-6, ali 2-3 puta više vremena, ulaganja, radne snage, svega ostalog što poskupljuje dalje proizvodnju. E sada ide se ka tome, radi se ka tome da se te parcele ukrupnjene se stave što više, da imamo što više hektara na jednom mjestu gde se može drugačije pristupiti vinogradu, gde se može, gde je pristupačnije za mehanizaciju, za radnu snagu i za sve dalje. Mislim, šta da vam kažem, široko je pit, svako ima neki svoj problem. Ovo je možda moj neki, ajde da kažem, direktni problem, pa zato pričam o tome, ali očito da radi se na tom, idemo ka tome, bit će to za par godina. Bit će sve u redu, da. Bit će sve u redu, da. Neko od narednih emisija pričat ćemo svima. Podrška kolegica rekla zašto ljudi ne piju srpska vina. Da, evo i o tome ćemo porazgovarati. Recimo, konkretno spomenuli ste malo čas i radnu snagu. U ratarstvu, povrtarstvu, definitivno problem sa radnom snagom. Kod vas u vinogradima, kako se snalazite? Pa, zavisi od veličine vinarije, od veličine zasada, opet od veličine zasada na jednom mestu, ali neka naša sreća, nesreća, što dosta toga može da rešimo mehanizacijom. Znate, sad su se pojavili te nanovi zalamačice za zalamanje, vinogradi mogu da se zatrave, da ne pričamo o traktorima, atomizerima, o
dalje tim nekim stvarima. Može dosta, stvarno dosta da se reši mehanizacijom, ali da se... Ali opet tu je i nabavka mora... te mehanizacije, ali tako, a to opet eto, zato smo ovde na nas. Da ćemo da pokrenemo tu neku priču i da će moći da... Što povoljnije dolazi do toga, da ne kažem da ne treba, uvek treba radne snage, ali da nekako to svedemo na neki optimum, da imamo i jedno i drugo u određenoj količini. Jednostavno, vinograd zahteva, znate i sami, slugu, a ne gazdu, tako da treba stvarno dosta posla i trebate neke ljude odmeniti i treba im pomoći na neki način, opet zavise i vremenski uslovi, prilike, stvarno nije lako njemu biti. Tako da naći ćemo tu neki balans između mehanizacije i radne snage. Zlatna sredina, ali tako? Đurđice, kod vas, kakva je situacija sa radnom snagom? Mi nemamo malo vinograda, tako da nama je potrebno mnogo više ljudi nego nekim vinarijama sa manje količinom vinograda. Ovo što kaže Rade stoji, da, ali opet mašine su kod nas još uvek toliko skupa da ne mogu da se otplate, a opet cena rada, živog rada raste i mi smo sad to negde između, niti dovoljno još uvek ne postoji sredstava da bi se mogli investirati u te mašine koje bi se otplatili, jer ne može cena vina da izdrži otplatu te investicije. A opet sve se više, naravno, opterećuje cena vina i cenom radne snage. Tako da, konkretno u Irigu je izuzetno velika zaposlenost. U neposrednoj okolini je jako puno fabrika otvoreno, koje prosto vuku ljude. Ne samo fabrike, ima i drugih gazdinstava, drugih poljoprivrednih preduzeća, ali je zaista izuzetno velika zaposlenost i veoma je teško naći kvalitetnu, odgovornu radnu snagu. Ja nadam se da će u nekom narednom periodu biti više, baš da kažemo, i kreditnih linija i sluha od strane države da se sve to... A takođe, kada je vinograd u pitanju, ima aktivnosti koje se prosto moraju raditi ručno. Koja ne mogu nikako da se... U nekoj rudimentarnoj fazi razvoja na zapadu, kada vi kažete da berbu radite ručno, to se smatra izuzetnim luksuzom, jer mašina kad prođe, kad bere grožđe, ona ostavi takvog traga da ne možete da imate vrhunsko i kvalitetno vino ako ga je mašina obrala. Ako ga je čovek brao, onda može. Tako da onda mi volimo da se hvalimo, pa mi ručno beremo grožđe, oni to ne razumeju. To je poseban kvalitet, je li tako? Jeste, tako je, da. Moram da napomenem, dakle, IPAR, nešto na čega se ozbiljno računa kada govorimo, dakle, o razvoju i o planu razvoja vinogradarstva u narednih 10 godina, opet na IPAR smo čekali pa deceniju i nešto, dočekali smo ga, krenuli smo sa IPARD-om, posebni podsticaji idu za žene, za mlade poljoprivredne proizvođače, spadate u jednu i u drugu kategoriju, dakle i mladi i žene preduzetnici, pa da čujemo stav po pitanju IPARD-a, dakle Đurđica, dočekali smo ga pa da vidimo šta ćemo i kako ćemo sa njim. IPARD je dakle mera za, to su predpristupni fondovi. Dakle, za zemlje koje tek treba da pristupe Evropskoj uniji. Dakle, sve zemlje koje su pristupale, one su prošle kroz tu fazu, i Bugarska, i Hrvatska, i Mađarska, i Slovenija, i tako dalje. A Evropska unija se sa svakim od njih naučila po neku lekciju, pa je onda, kada su oni pronalazili rupe u pravilima i pute, načine da zaobiđu propozicije, onda oni nauče tu lekciju, pa samo dopišu još neki dodatni zahtev. I sad je to stiglo. Sad je to sve nas stiglo. Rezultat toga je da je procedura izuzetno kompleksna. Izuzetno kompleksna. Malo preduzeće može da prvo formalno ispuni sve to. Ali ako neko ispunjava formalno, pitanje je znanja, veština, vremena i sredstava da se upusti u tu proceduru. Evropska unija ima problem od samog početka, od same ideje tog programa, utoliko što je iskorišćenost tih fondova uvek izuzetno niska. Zatim, koja je svrha tih fondova kad i dan danas je, recimo, Bugarska najsiromašnija zemlja Evropske unije?
bez obzira što su imali te fondove. Znači, ti fondovi suštinski ne menjaju odnose i ne može se, to su takve duboke sistemske razlike između opšte strukture društva i privrede zemalja koje treba da se pridruže Evropskoj uniji do tadašnjih članica, tako da to je jedan jako, jako kompleksan i spor proces koji po meni IPARD fondovi ne mogu do kraja da ispune što se i vidi. Dobrodošli su svakako, svaka podrška je naravno dobrodošla, ali mislim da prosto same činjenice do sada govore da je iskorišćenost tih fondova veoma niska i da... Slava, reci mi konkretno kada govorimo o vašoj vinari, dakle Mačkov podrum, da li biste vi konkurisali u IPARD? Šta je to što bi vam, ajde kažemo, trebalo u nekom narednom periodu? Šta je to što bi se po vama trebalo eventualno izmeniti, ne bi li bilo što lakše aplicirati? To je, prosto vam treba obuka jedno nedelju dana da vi iščitate svak, zato i postoje zapravo konsultanti koji se tim bave. I agencije koje pružaju usluge, koje su sveći pokazane. Znate kako, ljudi su neuki, pa onda ne znaju, onda im te agencije uzmu napred neku proviziju. Evo, nemojte nikad plaćati unapred. Ako vam neko priprema dokumentaciju za bilo koji projekat, ako je taj siguran u svoje znanje i veštine, treba da ga isplatite nakon što dobijete sredstva, ali unapred plaćati nekome, to je vrlo, mislim, to je legitiman način, ali tako da mnogi su tu izgubili određena sredstva. Tako da to su vrlo, vrlo kompleksne procedure, sada bismo rekli, ja sad konkretno treba izmeniti ovo ili ono. Mi za sada nismo koristili, za šta bi nam trebalo, uvek za nešto treba, kako za opremu, tako za neke sadržaje koji su vezani za neke delatnosti koje su vezane konkretno za vinski turizam, dakle uvek imamo ideju šta ćemo ulagati, ili da poboljšamo proces proizvodnje ili na neki drugi način malo da proširimo prostor, tako da ideja ima uložili tako sredstva. Rade konkretno što se tiče IPARD-a, dakle kod vas. Šta bih mogao da dam ove gledanje? Čini mi se da smo ga dobili sa odruženja na mailu nekih 115 strana, ja sam negde na pola, nisam i na pola. Na 50 je odustali, ili tako? Pa nisam odustali, ali ajde, negde sam na pola i koliko sam iz toga svega shvatio, ajde da kažem neku dobru stvar u tome svemu, je neka ta ulaganja fazna, gde sad možemo da računamo se na ulaganje i od zasada i od podizanja stubova, žice, i tako dalje, neka dobra stvar, da kažemo, neku dobru stvar u tome svemu, znači nekako se u nekim fazama može očekivati na neku pomoć, znači ne mora da bude to gotova vinarija, jednostavno ako se neko upustio, to može da se bukvalno od početka, od pripreme zemljišta, od prvih zasada, od stubova žica, od nekih mehanizacija, početnih, eto neko ulaganje koje je neko fazno, koje je jako bitno možda u tom nekom početnom periodu. A konkretno kada govorimo o drugim merama države, dakle podsticaje i kreditne linije, što su nam stizale što od strane Republičkog ministarstva, što od strane Pokrajinskog sekretarijata, kamate koje su bile subvencionisane, kako je vaše iskustvo po tom pitanju? Generalno pozitivno. Moram da kažem da vinarstvo zaista uživa sve veću pažnju. Dakle, to je par godina unazad. Jeste, da. Tako da bilo je dosta razumevanja i dosta konkretne želje za pomoći od strane i pokrajine Republike, tako da smo koristili koliko smo mogli, jesmo koristili smo da određene programe pomoći. Da, rade. Pa također, rekla je koleginica malo prije nekih pred 10-15 godina, to mi smo mogli ni da zamislimo, sve više se daje pažnje, sve to poprima neki drugačiji oblik, ide u dobrom smeru i mislim da će tek da dođe naše vreme. A koje benefite imate, evo konkretno, dakle, mladi poljoprivredni proizvođači, žene, preduzetnici, također mladi poljoprivredni proizvođači, koliko vas to izdvaja, da kažemo, od ostalih? Mislite konkretno kad se konkuriše negde? Da. Zavisi od propozicije konkretnog konkursa, ali uglavnom se definišu kriterijumi za dobijanje sredstava u vidu bodova i onda koliko za svaki kriterijum koji ispunjavate dobijete određeni broj bodova, pa
ako, i jedan od tih kriterijuma bude upravo to da li je u pitanju žena, da li je u pitanju mlađe osobe i tako dalje. Znači, prosto se povećava broj bodova, a onda samim tim je šansa da se dobiju sredstva. Kako je vaše iskustvo po tom pitanju? Dakle, kada govorimo o ženskom preduzetništvu, što se tiče uopšte, da kažemo, i tih konkursa i svega, bilo je benefit, ili tako? Pa, je to? Jeste, jeste, mislim, nije, ne znači to da sad kad se prijavi neka žena odmah, to se pada sa neba, ali do nekli na ovaj način koji smo pisala, povećava šanse za dobijanje. Ajde, kažemo, male privilegije, ili tako? A mladi poljoprivredni proizvođači? Pa slažem se, ima zavisno od konkursa, u mnogome je različito, je sada neka naša, daj da kažem, prednosti u tome što su možda mi u našem banoštru u nekom marginalnom području, pa i to neke donose dodatne bodove. Tako da nekako skupi se sve to, dođe sve to na svoje i bude, zaista bude pomoći, bude podrške i da se ovako nastavi dobro. Biće dobro. Biće dobro. Da, napravit ćemo sad jednu kraću pauzu. Bili smo u svetu vina, vinogradarstva, prelazimo malo u voćarstvo, vidimo kakva je trenutna situacija na terenu, pa se vraćamo dalje naše priče. Trenutni zimski meteorološki uslovi standardni su za ovaj period godine i nisu ugrozili stanje u voćnjacima, kažu u savjetodavnoj službi poljoprivredne stručne službe u Vrbasu. Voćari su u najvećoj meri upoznati sa neophodnim pripremama svojih plantaža za zimu. Mere koje se primenjuju tiču se pogotovo zaštite i higijene zasada, a sve imaju za cilj da se, kada krene period vegetacije, ostvare što bolji i kvalitetniji prinosi. Što se tiče voćnih zasada, sad u ovom periodu, znači trenutno su svi voćni zasadi i voćne kulture u periodu zimskog mirovanja, trebalo je već da je do sad završeno, znači uveliko u stvari trebalo da je završeno zimsko prskanje koje podrazumeva prskanje bakarnim preparatima. Tako da sad trenutno može se početi u voćnjacima sa rezidbom, polako se u stvari ulazi u period kada se počinje rezidba. Isto je važno da naglasimo da ukoliko to do sad nije učinjeno, važno je da se uklone sve polomljene grane, da se uklone ostaci plodova zato što nam oni, sa grana, zato što nam oni predstavljaju infektivni potencijal, sve te slomljene, skršene grane, sve to da se iznese, bukvalno jedno sređivanje voćnjaka. Isto tako, ukoliko do sad nije urađeno, važno je da, da se obiđe voćnjak, da se vide rupe od miševa i da se potruju miševi. Naravno, naglašam ukoliko to do sad nije urađeno. Što se tiče ovih zimskih temperatura, ovo je nešto što odgovara. Voćke su u stanju, odnosno u fazi zimskog mirovanja, uspavane su, tako da generalno ove temperature sad za sad ne smetaju. Ono što bi trebalo nakon rezibe, kako budemo izlazili iz zime, znači prvo s proleća ponovno prskanje bakarnim preparatima da bismo što više uklonili taj infektivni potencijal i onda polako ulazimo u sve te faze, fenofaze voćaka koje sa sobom nose adekvatne poslove, znači koje od prskanja pa do znači praćenja, postavljanje klopki, praćenja eventualne pojave nekih štetočina i u skladu sa tim znači treba da obavimo, da adekvatno i reagujemo. Poslednjih godina u svakom slučaju raste zainteresovanost za voćarstvo, za podizanje voćnih zasada, prvenstveno zato što voćarstvo postaje sve unosnije, imamo otvorena tržišta ka drugim zemljama, prvenstveno je to Rusija, međutim poslednjih godinu dana otvaraju nam se i druga tržišta i izuzetno je važno to da naglasimo da na malim površinama mi imamo u stvari veliku zaradu, što je razlika u odnosu na ratarske kulture, gde su nam u svakom slučaju potrebne velike površine da bismo stvarili neku zaradu. Tako da, poslednjih godina se srećemo sa sve većim brojem zasada koji se podižu i u pitanju su različite voćne vrste. Od jabuka je broj jedan, međutim, poslednjih godina se isto ljudi sve više odlučuju za orašaste, prvenstveno leska i orah. Tako da je voćarstvo u usponu u Vojvodini, koje generalno Vojvodine i nije područje gde jeste područje za voćarstvo i za bavljanje voćarskom proizvodnjom, ali je bilo aktuelno uvek ratarenje. Tako da se proizvođači zaista susreću i bilo ko da se odluči za tako nešto uvek može da dođe kod nas u stručnu službu po informacije, po savete. Mi ćemo pružiti svu adekvatnu pomoć i putem saveta i putem
konkursa, da naglasim da isto tako poslednjih godina se sve veći je broj konkursa i stimulacija od strane pokrajine kao i od strane Republike za podizanje voćnih zasada. Ekspanziji voćarstva na našem području, osim povoljnih tržišnih uslova, doprinose i konkursi koje raspisuje Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Uskoro će biti aktuelni i oni konkursi koji imaju za cilj podsticanje voćarske proizvodnje i uvećanje zasada pod voćarskim kulturama. Nastavljamo dalje priču, dakle, tema vinarstvo, tema vinogradi, tema ulaganje u vinogradarstvo. Priča o kulturi ispijanja naših domaćih srpskih vina, tim povodom i naši dragi gosti Đurđica Jojić ispred vinarije Mačkov podrum i Rade Adamović, vinarija Adamović. Za sve one koji su se tek sada uključili, znaju sa kim razgovaramo i koja je tema. Dakle, popričali smo o razvoju vinarstva, o planu i programu za narednih 10 godina, šta je to što nam stiže, šta i kako ćete koristili. Dotakli smo se teme i IPARD-a, a ono što me zanima jeste tema naših domaćih vina. Dakle, na našem tržištu vina trenutno je 60% stranih vina. Ajde da kažemo, najviše onih jeftinih makedonskih, to se zaista vidi po marketima. Zašto je to tako kod nas, konkretno u Srbiji? Zašto je takva slika? I šta treba uraditi da se to promeni u korist naših domaćih vina koje nam stižu iz vinarije kao što su vaše? To je jako dobro pitanje i to je prosto pitanje svih pitanja kada je u pitanju vinarstva i vinogradarstva. Razlozi su kompleksni i mnogobrojni. Ja bih bila za početak samokritična, kad kažem samokritična misleći na uopšte ljude koji žive u ovoj zemlji, i rekla bih da smo skloni da ne cenimo dovoljno naše i svoje. Tako da to je povezano. Pre 20-30 godina nisu postojale ovakve vinarije, ovako kvalitetna vina kako imamo sada. Dakle, prosto ljudima je trebalo malo vremena da se naviknu i treba im još uvek da spoznaju da danas u Srbiji imamo sjajna svetska vina. Ali opet imamo primere, ja volim da navedem Mađarsku kao jedan dobar primer, gde recimo u Mađarskoj je potrošnja vina po glavi stanovnika veća nego u Nemačkoj. I oni veoma disciplinovano svi piju njihova vina. Domać, znači, to je prosto nekako stvar svesti, identiteta treba da pijete, domaća vina. To je jedna stvar kulture gastronomske. Da god da se nalazite, jedete lokalno, pijete lokalno. Ako idete u Španiju, nećete da pijete onda francusko vino, nego ćete špansko vino i ješćete paelju ili neko njihovo lokalno jelo. Gde god da odete, treba da pijete, da jedete lokalno. Znači, mi smo skloni da ne cenimo dovoljno naše, to je jedan aspekt. Drugi aspekt je prosto kupovna moć stanovnika. Jeftina vina su ta koja su češće pristupačna, odnosno da, nešto što mogu da priušte. I kada vidite vina iz Francuske ili Italije ili iz Latinske Amerike koje koštuju ispod 500 dinara, to šta zaista... Šta vam to govori, kakav je to kvalitet? Dakle, ako se uzme u obzir odakle nam istiše vino... Pa bolje popite vodu iz Zrenjanina nego tako vino, odnosno tu su negde u tom rangu. Tako da zaista je odgovor u širenju vinske kulture, u edukaciji ljudi. Država treba da stane, ovaj program jeste sjajan, ali ima još čitav dijapazon aktivnosti koje država može da preduzme, da zauzme stav. Recimo, jedan jako dobar primer je jedan prijem na kojem sam bila u našoj ambasadi u jednoj inostranoj zemlji gde su se služila vina iz jedne druge zemlje. To ne bi smelo da se desi. Mora protokolom da bude definisan apsolutni svaki događaj od opštine do vlade i ambasade, mora da se služe domaća pića, ali vino je ipak piće koje je na nekom malo višem nivou. Tako da je odgovor u jednoj sinhronizovanoj i strateškoj aktivnosti dugoročnoj u edukaciji ljudi, u promovisanju toga da mi imamo dobre vinare, imamo dobre vina. Ostanula bih se na novu seriju na RTS-u Tajne vinove loze koja je krenula nedavno. Svi je hvala.
Pa ja to gledam sa aspekta nekog... Strašno tačno. Jeste, da. Ja sam oduševljena time što će se ljudi sada tim baviti, ući će im u svesti. Hej, mi počeće u Srbiji, da razmišljaju. Mi u Srbiji imamo vinogorje, mi u Srbiji imamo dobra vina, počeće da se bave time. Tako da, to su, recimo u Poljskoj, Poljska koja dok nije krenulo globalno zagrevanje, nije bila nikakva vinska zemlja, odnosno nije mogla vinova loza da uspeva, ali evo sada imaju nekih stotinak vinarija. Oni imaju prosto neki konsenzus. Svaki domaći film ili serija mora da sadrži scenu vezanu za domaće vina. I oni su na taj način uspeli jako da dobro pozicioniraju svesti lokalnih građana, lokalnih potrošača domaće vina, a sada kada je nastupila epidemija korone, shvatili smo koliko je značajno da domaći potrošači imaju svest o našem vinu i proizvodima. Rade, evo, čuli smo da koliko nam je zapravo potrebna ta kultura ispijenja vina, koliko treba da budemo upoznati, koliko treba da upoznajemo širu javnost. Ajde da se osvrnemo na vaše područje, Banoštor i okolina. Šta je konkretno što vi, vaša vinarija, vaša porodica radite na širenju ove svesti? Pa ima više aspekata, opet trudimo se ljudima da dopremo, što kaže koleginica, bolje popiti čašu vode nego ta neka vina uvozna po toj nekoj ceni koja je smiješna, ali nekako nekim, pa da kažem domaćinskim pristupom, bukvalno izvoli čašu vina, popi, probaj, na tebi je da li ćeš drugu, treću ili petu, a prva je na nas. Eto da vidite samo šta smo mi, kako radimo, da pravimo vino od grožđa, što se ne znam, neću nikog doređao, da li se može reći za kačelja neka vina iz... Da se zaista prave, ali tako? Preko okijaska po toj nekoj rumunskoj cijeni, ali dobro. Nadam se da nekako, eto i sada ta serija i nekako ćemo da dopremo ljudima do glave, da jednostavno pogotovo ovde naš, ajde malo i da hvalimo Frušku Goru, da kažemo da smo mi ovde tom nekom mikroklimom i geografskim položajem na jednom vrlo, vrlo povoljnom, da ne kažem, odličnom mestu za gajanje. Jedno od najpovoljnijih, je li tako, mesta za gajanje? Pa ja mogu možda da kažem da jeste. Znači, tu smo... Tu smo i ostajemo. Tako, ostajemo tu, pa naša još severna strana gde se naslijemo direktno na Dunav, to je bogom dano i štete ne iskoristiti i štete je kogod dođe na Frušku Goru, a ne proba domaće vina, ne zna šta je propustio. Ne zna šta je propustio, tačno. Kada govorimo o ceni, da kažemo, vina, ako mogu da postavim tako pitanje, zašto su domaća kvalitetna vina skupa, što mnoge kažu? Da li je ta cena opravdana i šta je zapravo što utiče na formiranje same cene i kako objasniti potrošačima zašto da se opredeli za jedno naše domaće vino koje košta, koliko košta, ne upravo za ovo što smo pričali malo čašće Lansko, da ne bude priča, eto pijemo vino samo da se zove da ga pijemo. U pauzi smo pominjali upravo tu temu, pa sam ja postavila pitanje šta je to skupo. Šta je to skupo, da. Nekom je skupo i vino od 500 dinara, a nekom je skupo i vino od 2000 dinara. Tako da, jako je relativno šta je to što je skupo i za koga je skupo. To malo, ovo što ću sad reći, zvuči možda malo grubo, ali vino nije piće za siromašan sloj ljudi. Da biste pili vino, morate biti finansijski situirani. Vino ne zadovoljava elementarne potrebe čovekove koje su vezane za hranu, za sigurnost i tako dalje. Dakle, vino predstavlja jedan luksuz. Postoji više metodologije utvrđivanja cene. Postoji troškovni pristup, pristup konkurencije i tako dalje. Ono što, na što bi svako ko razmišlja o ceni vina trebalo da se fokusira, to je odnos cene i kvaliteta. To je ono što je prava stvar. I što mi često zaboravljamo, tako? Jeste, dakle, vi možete platiti neku cenu, a da dobijete mnogo više nego što ste očekivali ili da dobijete mnogo manje. Dakle, ono na što se treba fokusirati je odnos cene i kvaliteta. Ja smatram da srpska vina nisu skupa, znajući kvalitet, ne govorim o nekim izuzecima, uvek postoji izuzeci od pravila, ali po pravilu ja mislim da srpska vina su kvalitetna i da su čak cene naših vina u Srbiji ispod onih cena koje bi bile opravdane. Upravo zbog malo pre pomenute
nedovoljne validacije naših, naših vina. Šta se ulazi u cenu vina? Mnogo toga ulazi u cenu vina od momenta pripreme zemlje, sadnje vinograda, održavanja vinograda, zatim u vinarije, enološka sredstva, energija koja se troši, ljudi koji tu rade, zatim marketing, prodaja, oglašavanje, zatim mi smo registrovane, mi smo zvanično registrovane vinarija, nema te inspekcije kontrole koja je nas zaobišla. A postoji nemali broj i onih koji nisu registrovani. I kad nama dođe inspektor i kad ih pitamo što jel vi obilazite ove druge? Ne, oni ih ne obilaze, oni njih nemaju na spisku. Da, nisu upisani u registar, je li tako? Tako da, a pritom, pošto je vino proizvod za konzumaciju ljudsku, to je oblast koja je najviše regulisana, to je u pitanju jeli, hrana, ono što ljudi unose, i veoma je veliki broj zakonskih akata koji regulišu, naravno mora biti bezbedno za ljudsku upotrebu. Tako da, kada se uzme u obzir sa čime se mi sve suočavamo i kolike su investicije, vina iz Srbije su ispod cene koja bi pokrila sve troškove, ali opet to je cena koju tržište može da prihvati. Da prihvati ovdje kod nas u Srbiji. Da. Eto, nas dovodi do sljedećeg pitanja. Zašto naših vina ima malo na tržištu susjednih zemalja, dok složit ćete se sa mnom da zaista vina iz drugih zemalja ima kod nas na našem tržištu, u supermarketima? Zašto smo došli u tu situaciju, u taj položaj? Rade. Pa malo prije spomenula koleginica baš to. To je neka možda, da kažem, nacionalna svest po meni. Neki lokalni patriotizam ili kako god da nazovemo to, mislim da bi prvo mi trebali da krenemo od sebe i da prvo je to i ova pandemija i cijela situacija se navela na kraju, htjeli to ili ne, da počnemo da cijenimo. Pa i neki naš rad, naš... Da obilazimo više, ali tako? Ne samo vinarije, nego komplet bilo koje proizvodnje ili bilo koje kulture u našoj zemlji. Nadam se sada da će ljudi to više da prepoznaju, više da cene, više da konzumiraju. Samim tim ćemo i mi biti uspešniji, napredniji, piće dobra vina, lepo rekla koleginica, objasnila cijela situacija. Kvalitet na prvom mjestu, da. Mislim da smo, da, cena kvalitet izuzetan, odnosno imaju što se tiče srpskih vina. Tako da, eto, naše je samo da se pokrenemo, da to otkrijemo i da, eto, uživamo u tome. U tome, da. Đurđice, da li je rešenje ovog problema i ove priče u proizvodnji domaćih autohtonih sorti? Kako da ne? Ja sam veliki zagovornik autohtonih sorti. One predstavljaju jako veliko nematerijalno kulturno nasljeđe i mi imamo veliki broj autohtonih sorti, ali su prosto u izumiranju. Danas je trend uopšte na svetskom tržištu vina taj da su se ljudi zasitili onih klasičnih internacionalnih sorti i traži se nešto posebno, originalno, drugačije, bilo da je u pitanju drugačiji stil proizvodnje ili drugačije sorte, odnosno više se okreću drugačijim sortama. U tom smislu je naša velika šansa i prilika da nastupimo na svjetskom tržištu vina upravo negujući autohtone sorte. Evo, apropo toga, jedan slučaj sa kojim smo se mi susreli pre nešto malo manje od 15 godina, došla je na delegacija iz Amerike želeći da dobere vina za izvoz na američko tržište. Obišli su sve relevantne vinarije koje su tada postojale i kad su došli kod nas, mi imamo dosta veliki dijapazon, negdje 10 etiketa. Oni su sve to stavili po strani i rekli su hoćemo samo portugizer da probamo, budući da je portugizer autohtona sorte. Nijedna druga etiketa ih nije zanimala, ne samo kad smo mi u pitanju, nego uopšte sve vinarije u Srbiji, iako su veoma jake vinarije nudile svoje vina, ali nisu htjeli da čuju ni za Chardonnay, ni za Merlot, ni za Cabernet. Evo, mislim da je 13. godina, 14. kako mi vrlo uspešno izvozimo portugizer u Ameriku i to nam je onako veliki vetar u leđe i velika jedna, pre svega, moralna satisfakcija da se nismo prevarili sa tom sortom i upravo odgovor na to vaše pitanje da apsolutno jesu autohtone sorte odgovor na mnogo toga.
Da. I moje sledeće pitanje, nešto što sam ostavila onako za kraj, jeste ovaj, priča o vašoj vinariji. Ona je prepoznatljiva, dakle, pre svega po Portugizeru, o kojem ste malo čas govorili, ali imate i nekoliko pratećih, je li tako, manifestacija poput Dana mladog Portugizera. Pa da čujemo kako nastavljate dalje i kako ocenjate. Dakle, ovo je nešto što mnogi pričaju i o čemu se govori. Kada je moj otac odlučio da zasadi Portugizer, uglavnom se suočavao sa komentarima da je lud, da će propasti, da to ništa ne valja. Da to nije to, ali tako? Da, da to nije to. Ali eto, on jeste lud Sremac i odlučio je da prosto zainatio se da povrati sortu uz koju je odrastao. On je sa svojim ocem radio vinograd i prosto želao je da da se vrati tim nekim korenima. Tako da Portugizer je bio nekada veoma popularan i zastupljen na Fruškoj Gori, sada ga prosto skoro da ga nema. Nažalost, mi smo najveći proizvođači Portugizera. Izvozite, ali tako? I izvozimo ga, eto, u Ameriku, u, recimo, u Vašingtonu, u Njujorku. Meni se ponekad jave prijatelji moji od Njujorka, kao evo, pijemo Portugizer u Njujorku. Da, zato što se potrefilo da je dobar je tajming bio sa stilom vina u odnosu na to, ono, šta se traži na tržištu vina. Elem, dakle, Portugizer jeste bio popularan, sad je skoro zaboravljen. Mi smo želeli da mu vratimo tu neku staru slavu koju je imao. Takođe, odlučili smo se na jedan iskorak zajedno sa našim konsultantom iz Italije, koji je bio predložio da ga napravimo u stilu mladog vina. Mlado vino je najpoznatije mlado vino na svetu, Beaujolais Nouveau i francuski, i pravi se jednom posebnom tehnologijom koja se zove karbonska maceracija. Mi smo jedini u Srbiji još uvek koja na taj način pravi pravo mlado vino. I za mlado vino je specifično to što se ono sme po zakonski otvoriti prve boce ili tek trećeg vikenda u novembru. I onda se prave velike žurke, to je vinska nova godina. To su, ne mogu vam pisati koliko su to velike, interesantne manifestacije. I eto, prosto smo želeli da spojimo ta dva, da malo promovišemo Portugizer i da se pozabavimo, dakle, tom viskom novom godinu. Spojite lepo i korisno, dakle, je li tako? Da. Rade vinarija Adamović, opet napomenjem, pričali smo ovaj godinama unazad o njoj, razgovarali sa vama, dakle, o vinu, o vinogradarstvu. Prepoznatljivi ste po dva brenda, po vašem restoranu Atos i vašem jedinstvenom Riedlingu, je li tako? Pa tako je, da. Tako se opet nekako... je nešto što kažu potrošači i svi oni koji su bili u restoranu. Pa da, jednostavno njima se i prilagođavamo u tome svemu, to nam je i najbitnije. I opet se vraćamo na te neke geografske položaje, na mikroklimu, na to naše selo Banaštar, gde smo mi, gde se direktno paljene Fruške Gore naslanjaju na Dunav, gde je specifična, izuzetno mikroklima, imamo dobru nadmorsku visinu, imamo zaista prozračno, što je izuzetno bitno, što je važno u vinogradu. Ta neka mikroklima, eto, vidimo da najviše odgovara italijanskom Rieslingu, a s obzirom da je naš restoran Atos na samoj obali Dunava, nekako smo napravili tu kombinaciju ribih specijaliteta i vina i to se savršeno uklopilo i naši gosti to prepoznaju i jako mi je drago da im udovoljimo i da budu zadovoljni na napustenost, da se ponovo vrate, naravno. A vraćaju se, ili tako? A vraćaju se, tako. Meni ostaje da vam se zahvalim što ste odvojili vreme, evo što ste i ovoga puta bili dragi gosti Novosadske televizije, ovoga puta konkretno emisije Lenije, dakle Đurđica Jojić iz vinarije Mačke u Podrum i Rade Adamović, vinarija Adamović. Nastavljamo svakako saradnju, trudit ćemo se da pričamo o vinu, dakle da širimo onu kulturu ispijanja vina. Napravit ćemo i neki serijal, eto, o tom potom nećemo baš sve da odamo našim gledalcima. Pričat ćemo o planu razvoja vinogradarstva, evo, od ove 2021. pa družit ćemo se i do ove 2031. pa ćemo vidjeti šta je to što smo uradili za ovih 10 godina. Hvala još jednom. Hvala na pozivu. Ono što sada sledi jeste priča koja nam stiže iz poljoprivredne stručne službe u Subotici. U laboratoriji poljoprivredne stručne službe u toku je analiza uzoraka sa parcela kako bi se utvrdio sadržaj azota u zemljištu. A zahvaljujući takozvanoj N-min analizi, poljoprivredni proizvođači znaće i kolike su potrebe ozimih useva za prihranom. Za prve dve nedelje analizirano je oko 110 uzoraka sa približno 800 hektara površina zasejanih pšenicom, uljanom repicom i ozimim ječmom.
Ono što sad možemo reći jeste da je taj sadržaj azota nešto veći nego prošle godine, u sloju od 0 do 90 cm je nešto preko 150 kila, dok je prošle godine bilo oko 120 kila, ali moram odmah istaći da prošle godine su i usevi bili značajno razvijeniji, koji su tokom jesenjeg dela vegetacije usvojili više azota. Tako da ove godine ne znači da treba baciti 30 kg manje azota u prihrani, nego svega negde razlika je oko 10 kg. Potrebne količine azota za prihranu variraju od parcele do parcele i dok se kod uljane repice one kreću od 0 do 108 kg po hektaru, na većini njiva dovoljno je oko 35, odnosno u proseku 40 kg. Kada je pšenica u pitanju, sve zavisi od njenog preduseva. Pa je tako gde je bio kukuruz u proseku dovoljno 40 kg, za suncokret 39, a na parcelama gde je uljana repica bila predusev treba prihraniti sa prosečnih 33 kg po hektaru. Najzastupljeniji predusev pšenici je kukuruz i količina azota koja je potrebna u prihrani kreću se od 0 pa do nekih 113 kg, s tim što ja moram naglasiti da tu kod tih velikih količina azota 113 kg, reči uzorcima ni nema azota ni u donjim slojima zemljišta i tu je teško očekivati da će biti ostvaren veliki prinos u slučaju malo nepovoljnih uslova kakvi su bili prošle godine. I optimalno vreme za prihranu takođe varira u zavisnosti od količine azota u zemljištu. Kada je reč o vremenu prihrane, ja moram reći da proizvođači koji daju do 30 kg azota uopšte ne moraju da žure sa prihranom, da je tu bolje upotrebiti amonijum nitrat i to tek krajem februara, a oni proizvođači koji moraju da daju veće količine azota za prihranu, trebalo bi, evo, naredne nedelje nam se vraća zima, bit će malo i padavina, bit će smrzavanja, tako da će biti idealni uslovi da se obavi ta prva prihrana i kasnije druga prihrana koja će uslediti negde tamo u prvoj polovini marta meseca. Analiza će se nastaviti i u narednom periodu kada se očekuje više uzoraka sa parcela pod ječmom, a cena jednog uzorkovanja iznosi 1440 dinara. Poštovani poljoprivrednici, dobrodošli u nedeljno izdanje emisije Lenija. Aktuelni razgovori iz poljoprivredne proizvodnje, saveti i edukacija poljoprivrednih proizvođača. Kako do boljih prinosa, kako do većeg profita, kako osvojiti tržište i biti konkurenta na njemu. Premijera ponedeljkom u 21 sat, samo na Novosadskoj. Da nastavimo dalje priču i dalje smo u svetu i delu poljoprivrede, ulaganja u poljoprivredu, mladi u poljoprivredi, tim povodom i naš današnji gost, gospodin Radivoj Lagundžin iz Iđoša kod Kikinde. Radivoj, dobrodošao u nedeljno izdanje emisije Lenija. Dobro vas našao. Kao što sam rekla, dakle, pričamo o edukaciji u poljoprivredi, pričamo o onim ulaganjima, pričamo o svemu onome što nam stiže iz poljoprivrede ako radimo onako kako treba. Dakle, ako ulažemo, eto, na kraju krajeva, ako koristimo i sva ona sredstva na koja nam sada stiže, ali tako, iz fondova, što od strane Evrope, a i od države. Napomenula bih na samom početku razgovora da ste član Srpskog udruženja mladih poljoprivrednika već četvrtu godinu. Sa udruženjem sarađujemo od samog osnivanja, dakle, pričamo o svim njihovim aktivnostima i svemu onome što su doneli uopšte mladim poljoprivrednim proizvođačima, kako i koliko su oni prepoznati od početka rada ovog udruženja. Sada treba da porazgovaramo o položaju uopšte mladih poljoprivrednih proizvođača, dakle, posle 4 godine vašeg rada i učešća, dakle, u ovom udruženju, da kažete kakva je situacija, zašto ste se učlanili i šta je to što ste od benefita dobili do današnjeg dana? Ono što je primetno u odnosu na period pre 4 godine, da se termin mlad poljoprivrednik sve češće prepoznaje i na državnom, i na lokalnom, i na pokrajinskom nivou. Ono što je najbitnija stavka je što su započeti programi koji su usmjereni prvenstveno ka mladim poljoprivrednicima. Znači, to su uglavnom dosad bili start-up sredstva u iznosu od 70 do 90% besplatnih sredstava. Ono što je mene privuklo učlanjenju Srpskog udruženja mladih poljoprivrednika
je to što je udruženje usmereno najviše ka tome da pomaže mlade na nivou cele Srbije. I što to radi tako što organizuje konferencije, organizuje posete sajmovima u inostranstvu i u zemlji, organizuje pomoć poljoprivrednicima u prilikom bilo kakvih konkursa, znači dobijamo pravovremene informacije. To može li tako prilikom same i obrade, da kažemo, dokumentacije, prikupljanja dokumentacije? Da, smo dobro povezani raznim grupama, što preko Facebooka, Vibera i tako dalje, i onda se tu još više pomažemo međusobno. Međusobno, tako razmenjujete iskustva. Da. Konkretno, kada govorimo o svim onim stvarima koje su do sada urađene, dakle da, termin mladi poljoprivrednik se sve češće upotrebljava, saznali smo svi, to jest naučili smo tu definiciju mladog poljoprivrednog proizvođača. Konkretno, što se tiče svih onih mera od strane države i to koliko se zapravo svojim delovanjem uticali na neke izmene i uopšte na dopune? Uticali smo jako puno iz svih nivoa, znači, vlasti, da kažem, ajde, su pozdravili to što smo mi svojim predlozima učestvujemo i uvijek traže od nas predloge za unapređenje svojih mera, pošto mere koje se donose na nivou Republike, nivou pokrajine ili lokala, ne mogu da budu dobre ako se ne pitaju i oni koji učestvuju. Tačno, oni koji učestvuju u tome, koji treba da ih koriste, ali tako? I onda, prilikom donošenja pravilnika svake godine, traže se i naše mišljenje i mišljenje udruženja. I onda mi na nivou udruženja šaljemo svoje predloge koji posle idu u ministarstvo ili pokrajinu za naredne konkurse. Konkurs, ali tako. Pitanje koje često postavim mladima koji se bave poljoprivredom, dakle, svi oni koji su se i rodili na selu, planiraju da ostane, eventualno neki koji žele da se vrate, uzimajući u obzir celu ovu novonastalu situaciju kada govorimo o poljoprivredi, o samim ulaganjima, evo IPAR nam je stigao, čuli ste malo pre od gostiju, dakle da se ulaže i u vinogradarstvo, vi ste odnedavno, tako imate i jedan voćnjak, rešili ste i time da se bavite. Pitanje koje volim da postavim je mladi, da li da ostanu na selu, da li da se bave poljoprivredom, da li ulagati u poljoprivredu, da li započinjati bilo šta vezano za poljoprivredu? Pa moje mišljenje je da treba da ostanu i treba da se ulaže, ali je dosta je teško prvih par godina ako se ulazi u to iz nekog drugog posla i ko se vraća na selo, ako je dosta... Kreće sve iz početka. Kreće sve iz početka, jako je teško. Mnogo je lakše ako imate zaleđenu u smislu da ste tu, da porodični posao nastavljate. Ali treba malo hrabrosti, treba malo razmišljanja i dobar biznis plan uvek. Ja kažem, uvek dobro razmislite pre nego što uđete u neki posao. Stavite na papir šta treba da uložite, koliko treba da uložite, koliko možete da uložite i u kom periodu to možete da uradite. Za koji period može se počne otplatiti i otplaćivati investicije? Da, nijedan posao neće da se otplaćuje odmah u startu prvoj i drugoj godini, već će potrajati. Recimo konkretno, kada govorimo o vašem poljoprivrednom gazdinstvu, odnedavno ste počeli da se bavite i voćarstvom, dakle, ratarstvo je zastupljeno, nekad ste se bavili i povrtarstvom, ne znam da li još uvek ostala ta delatnost. Zašto širite i zašto ste se opredelili baš na voćarstvo? Pa, naša primarna delatnost je rasadničarstvo, znači, proizvodimo šumske i ukrasne sadnice, a između ostalog se bavimo i ratarstvom, ali smo se bavili povrtarstvom, gajanjem industrijske paprike, konzumne paprike i tako. Razlog zbog koji smo napustili proizvodnju povrtarsko je dosta vremenski uslovi koji nam ne idu na ruku zadnjih par godina, dosta suše, imamo probleme su bili sa gradom i tako. I još najveći problem je nedostatak radne snage. To je radno intenzivna proizvodnja i treba puno radnika za to i ne može više da se nađe dovoljno ljudi zainteresovanih.
Ušli smo u proizvodnju voćarstva, pošto nismo veliko gazdinstvo poljoprivredno, znači nemamo veliku količinu zemlje i onda hoćemo da iskoristimo što više iz te zemlje što koje posjedujete. Da. Reci mi konkretno, kada govorimo o voćarstvu, koja je kultura u pitanju? To je trenutno dunja. Sadnice, posadili smo dunju i planiramo da posadimo još verovatno u narednih par godina još neke druge kulture. Dunja, zašto? Dunja... Imate tržište, pretpostavljam. Imamo tržište za nju, dosta se dobro pokazala u našem kraju i već ima dosta posađena sadnica dunje i dosta je laka za održavanje, znači ne zahtjeva previše prskanja i može duže da stoji, da se skladišti. I sve što se tiče priče subvencije, kreditne podrške od strane države, dakle pričamo o republičkom nivou, dakle republičko ministarstvo za poljoprivredu, pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, lokalna samouprava, da li ste koristili bilo šta? Koristili smo, znači, sa svih nivoa što smo mogli da iskoristimo, smo sve pokušali, nešto smo dobili, nešto nismo, ali hoću da kažem, na primjer, za taj voćnjak. Dobili smo prvo sredstvo od ministarstva za... To ste kada konkurisali, da kažemo? To je bilo pre tri godine, znači 2017. godine. Dobili smo sredstvo za sadnice, povraćaj za kupovinu sadnica. Sledeće godine smo konkurisali kad su bili povraćaj za voćarske traktore. Dobili smo povraćaj za voćarski traktor i dobili smo povraćaj, u stvari ne povraćaj, nego kredit za kupovinu, subvencionisan kredit ministarstva. I u prošloj godini smo dobili sa lokalnog nivoa od opštine Kikinda sredstva za sistem za navodnjavanje. To je, na primjer, konkretno na tom voćnjaku, ali i za druge namene smo konkurisali i dobili. Dakle, kreditna podrška, ali tako stoji, subvencije su tu, isplate, kakve su bile? Isplate, na primjer, za taj voćarski traktor je bilo dosta brza isplata. Nekad to bude malo kasni, nekad bude relativno brzo. Opštinske subvencije su isto tako dosta brze. Konkretno što se tiče nekih planova za naredni period? Pa za naredni period planiramo, kažem, da povećamo površinu pod voćarstvom i pod rasadnikom. Znači, to nam je nešto i da proširimo sistem za navodnjavanje što više u rasadniku. Da, naravno, sve to u saradnju sa udruženjem, je li tako? I još nam je ostalo da najavimo sada u petak online konferencija koja organizuje Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika, učešće pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, oko 40 mladih poljoprivrednika. Jeste, da, 40 mladih poljoprivrednika će imati priliku da postave pitanje pokrajinskom sekretaru, da daje neki predlog. Tu će učestvovati, znači, članovi našeg udruženja, Srpskog udruženja mladih poljoprivrednika i imat ćemo goste iz Evropskog udruženja mladih poljoprivrednika. Sa kojima sarađujete? Kojima imamo jako dobro saradnje. Radivoje, meni ostaje da vam se zahvalim što ste odvojili vreme, evo što ste rekli našim gledaocima, da mladi treba da ostanu na selu, treba da čuvaju ono što imaju i treba da ulažu, je li tako, u sve ono što imaju na selu. Podrška od strane države je tu, treba iskoristiti, svi oni mladi do 40 godina i oni preko 40 godina, tako, mogu da se učlane u Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika, tu ste jedni za druge, pomažete. Da, tu smo, znači, sve informacije udruženja mogu se naći na sajtu sump.rs i tu može se vidjeti kako može se učlaniti u udruženje. Radivoje, hvala još jednom. Ne, na čemu, hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Lenija. Mi se vidimo ponovo za nedelju dana. Ostanite i dalje uz program Novosadske televizije i svakako nastavite da ulažete u poljoprivredu. Prijetno.